Rainer Derema, sit. I sada je rešio da Derema izuzetno, izuzetno. Da Derema, da odmara i ne želi da ga mnogo, mnogo uznemiravaju. Zato je vrlo jasan i rekao je da svi odbijemo dok on dobro, dobro Derema, dobro, dobro spava. Želimo mu dobar, dobar odmor ovome cigajneru, cigajneru lopovu velikom.